Trend negativnog prirodnog priraštaja u Kragujevcu je prisutan nekoliko godina, a razlika između broja rođenih i umrlih drastično je povećana, naročito tokom pandemije. Prema podacima matične službe, tokom 2021. godine u knjigu umrlih je upisano 4278 osoba, dok je 2022. preminulo 3314 ljudi. U matičnu knjigu rođenih prošle godine je upisano 2747 osoba. S obzirom na mogućnost elektronskog izdavanja izvoda iz matičnih knjiga, smanjen je broj ovih dokumenata izdatih u papirnom obliku. Iz razloga što je u procesu razvoja reforme i reforme javne uprave automatizovane i povezane baze podataka, tako da organi kojima su potrebni izvodi iz matičnih knjiga sami pristupaju tim evidencijama i preuzimaju ove isprave ukoliko su im potrebne za rešavanje nekih upravnih postupaka. Tokom prethodne godine sklopljeno je 1037 brakova. Pored ovih podataka koje sam naveo oko upisa u matične knjige, matične knjizi venčanih se iz suda dostavljaju rešenja o prestanku braka, o razvodu braka i njih je bilo 312 u prethodnoj godini. Trend je neki smanjenja, da li je to koji je razlog, ja nisam siguran, ne mogu da kažem to, ali 334 je bilo u 21. a sad je 312. U prošloj godini izdato je 26568 izvoda iz matične knjige rođenih, 4663 izvoda iz matične knjige venčanih i 9360 izvoda iz matične knjige umrlih.